Danas je dan kada obeležavamo sećanje na civilne žrtve NATO agresije. Baš iz grada, odakle su došli naši prijatelji iz Niša, dolazile su najstrašnije slike mrtvih, pobijenih na pijaci, civila, među kojima je bila žena u 8. mesecu trudnoće, koja je poželela da jede trešnje. Danas obeležavamo sećanje na dan kada su ubijani civili. Ali u smrti, baš kao i u životu za domovinu, nema razlike između civila i onih koji nose uniformu. To što nosite uniformu i to što su nosili uniformu te 1999. nije nikakvo opravdanje da budu ubijeni. 725 pripadnika vojske koji su ovde i 417 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, čija lica, čije oči ćemo moći da vidimo i zapamtimo na ovim zidovima, jesu nevine žrtve. Činjenica da su rođeni, da su živeli u svojoj zemlji, da su je branili u skladu sa odredbama međunarodnog prava, u skladu sa odredbama morala i naše istorije, nije mogla dati nikome za pravo da ih ubija. Svaki ubijeni vojnik i svaki policajac je žrtva za koga neko jedno mora da odgovara. Mi ne znamo ko je na Niškoj pijaci ubio ljude. Mi ne znamo ko je ubio trudnicu u 8. mesecu kada je krenula da kupi trešnje. Mi ne znamo ni jedno ime, a pogledajte žrtve. I to će doći na red. Uvek dođe na red. I svaki zločin, posebno kada je veliki, a teško je naći većeg zločina od agresije, od NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, dobije zadovoljenje u istoriji i ljudskoj pravdi. Čvrsto verujemo to. Svi koji su ovde, koji nas nemo opominju, da moramo da ih se sećamo, čuvamo uspomenu na njih, traže pravdu. I ova spomen soba je naš način da kažemo nećemo zaboraviti i nećemo prestati. Nećemo prestati da pitamo zašto smo napadnuti, nećemo prestati da pitamo ko nas je i zašto bombardovao, šta je ostavio iza sebe, nećemo prestati da pitamo kakve su posledice osiromašenog uranijuma, nećemo prestati da pitamo ko je ubio sve ove ljude i zašto ne znamo ni jedno jedino ime. To je dug naše generacije. To je dug prema ovim ljudima, prema njihovim životima, prekinutim, na silu prekinutim životima, životima koji bi trajali još dugo i za sebe ostavljali potomke, završene krovove, škole, radne časove. Oteli su nam mnogo više od jednog proleća. Oteli su nam čitavu jednu generaciju. Oteli su nam ljude koje smo voleli, ljude koji su živeli zbog naše zemlje, sa pravom i razlogom živeli zbog naše zemlje. Vreme stida je prošlo. Ne stidimo se ni jednog ubijenog pripadnika vojske Jugoslavije, Ministarstva unutrašnjih poslova, baš kao što smo beskrajno ponosni i na njih i na svakog našeg oficira, svakog našeg vojnika, svakog našeg policajca, svakog našeg građanina koji se tog proleća suprotstavio agresiji na našu zemlju. Tog proleća bombe su padale i na vojnike i na civile, nije bilo linije fronta ni razgraničenja i sam život u našoj dragoj, našoj jedinoj Srbiji izgleda bio razlog da budemo bombardovani i da NATO izvrši agresiju nad nama. Ovo je način da vojska pokaže poštovanje prema svojim pripadnicima, ali i čitava zemlja to mora da uradi zbog sebe, zbog budućih pokolenja. NATO agresija nije nešto što je Srbija ili Jugoslavija na bilo koji način izazvala, tražila, pa ni vodila. Bili smo samo tu gde jesmo i radili smo ono što bi radila svaka zemlja koja se suoči sa terorističkom pretnjom, sa ubijanjem svojih vojnika, policajaca, civila. Baš svaka. NATO agresija nije izazvana našom politikom, našom željom, baš kao što ni ovi ljudi nisu umirali zato što su radili nešto loše, već su umirali zato što su
branili svoju zemlju. Danas se sećamo pobijenih civila, ali danas po prvi put na ovako jasan i sistematičan način pokazujemo celom svetu da je ovo naša istina. Da je ova mladost, da su ovi ljudi naša istina i neka na nemu optužbu svaki od ovih prekinute mladosti odgovore one koji su mladost prekinuli. Oni koji su nas bombardovali, oni koji su smatrali da za nas ne važe ista pravila, da nas ne treba i ne može da štiti zakon, ni međunarodni, ni kakav drugi, neka na tugu porodica i tugu čitavog jednog naroda odgovore oni koji sada govore da osiromašeni uranijum i nije tako nezdrav, a da smo krivi sami za svako zlo i svaku nesreću koja se izlila na našu glavu. Prošlo je vreme stida. Ovo je vreme tihog ponosa. Ne ponosa što je još jedna generacija pokazala koliko je ratnički snažna i neslomljiva, već ponosa što je ovaj narod pretrajao, što čuva svoju zemlju, što hoće da živi u miru. Ali za mir je potrebno bar dvoje. Za ratove je dovoljan i samo jedan. Neka je slava palim herojima, neka se njihova imena nikada ne bi zaboravila. Neka nikada ova generacija ne bi ponovila strašnu grešku prethodnih generacija koja nisu imala hrabrosti ili upornosti da zapamte imena svih pobijenih, svih mučenički stradalih u ratovima pre nas. Ova generacija to sebi ne sme da dopusti. Neka je slava palim herojima.